Dragi moji, danas ukratko o tome šta sveti oci kažu kakve ljude Bog najbolje može upotrebiti za svoje planove. Jer svaki verujući čovjek želi živjeti po Božijoj volji i ima potrebu i želju raditi nešto za Boga, za carstvo nebesko. Međutim, nismo svi podjednako upotrebljivi. Neki ljudi su prijemčiviji za život u skladu sa Božjim promislom, a neko pravi više otpora svojom gordošću i neposlušnošću. Neposlušan čovjek ne može biti upotrebljiv za mnoge Božje planove, kao onaj koji je već uz pomoć Božju disciplinovao i zauzdao sebe. U duhovnom životu je veoma važno, svi to znamo, veoma je važno podučavati i divno je biti vođa, divno je voditi, biti lider u nekom smislu. Međutim, pre toga potrebno je naučiti slušati naređenje. Pre nego što budeš sposoban da vodiš, moraš prvo naučiti da pratiš nekoga i budeš poslušan njegovim naredbama. Zato je važno imati svog duhovnog oca i biti mu poslušan, što nekad uopšte nije lako. Pre jedno mesečak dana pitala sam duhovnika: "Oče, pa možda nema dovoljno duhovnika za sve one koji bi ga želeli imati." A on mi je rekao: "Ne, to nije tačno. Bog uvek obezbedi dovoljno duhovnika za potrebe vernika. I svaki kraj ima svoje duhovnike. Ako nema monahe, onda ima oženjene sveštenike po selima i gradovima, tako da uvek ima duhovnika koji su potrebni. Bog to sve obezbedi." Međutim, problem je što većina ljudi ipak želi da živi po svojoj volji i ne žele da ikog pitaju za savjet oko najvažnijih životnih odluka. Često se dešava da, recimo, pitaju duhovnika za neke nevažne stvari, totalno nevažne stvari, a za one važne životne odluke ne pada im na pamet da pitaju. A imati duhovnika je velika prednost i mnogo se lakše razrešavaju razna duhovna pitanja i zastoji. I vojni učitelji također tvrde da postoji samo jedan način da se bude dobar vojskovođa. Pre nego što počneš da komanduješ drugima, moraš prvo naučiti da ispunjavaš komande, da budeš poslušan, apsolutno poslušan. Ko ne nauči slušati naređenja, nikad ne bi trebalo da drugima daje naređenja i da bude komandujući. Jer ko ne zna da bude poslušan komandama, neće znati na pravi način ni da komanduje i niti da vodi kao pravi lider. Kako u vojsci, tako i u duhovnom životu. Kroz poslušnost svom duhovnom ocu mi učimo poslušnost Bogu. A poslušnost Bogu je suštinski važna. Jer ako ne znamo biti poslušni, nećemo hteti slušati ni Božije zapovesti. Znači, slušat ćemo neke koje nam se dopadaju, a one koje nam se ne dopadaju nećemo, jer ćemo verovati da neke stvari o sebi, o svetu i o životu mi ipak znamo malo bolje od Boga. Što je smešno i glupo već i kad se izgovori, a kamoli kad se u to veruje. Jer bez poslušnosti Bogu nema ni spasenja. Ali moj gordi um uvek može verovati da ja ipak nešto više i bolje znam i stajaće na putu mojoj punoj poslušnosti Bogu. Zato što ću neke stvari poštovati, a neke stvari ću reći: "Ne, nije to tako, ipak ja znam bolje." Evo primjera. Zamislite ako verujete da ste hrišćanin i da iskreno volite Boga, ali nećete da se krstite, jer smatrate da to nije važno. I ovo se odnosi i na to: smatrate da ste hrišćanin, nećete u crkvu. Smatrate da ste hrišćanin, nećete da se pričešćujete. A bez svega toga ne možete primiti blagodat. Bez krštenja ne možete postati telo Hristovo, deo crkve. Bez krštenja niste Hristovi, jer niste prošli kroz ulazna vrata sjedinjenja sa njim. To se odnosi i na odlazak na liturgiju, na pričešivanje, na ispovest. Neverujući u krštenje, neverujući u ispovest, neverujući u važnost pričešćivanja ili bilo čega drugoga što je određeno u našoj svetoj crkvi, vi ne verujete u Hristovu reč. U vezi krštenja, Hristovu reč da onaj ko se ne krsti neće se ni spasiti. Dakle, ne može ući u carstvo nebesko, ne može se ući bez krštenja u carstvo nebesko.
I ako ja kažem, pa jes, ali kako onda ovi drugi narodi i to, onda ja automatski poričem moju veru u Hrista. Jer Hristos je lepo rekao da ne može ući u carstvo nebesko onaj ko nije kršten. Ponekad neki ljudi koji žele da služe Gospodu daju utisak da bi htjeli da sve bude po njihovom, pa kad to nije, bit će nezadovoljni, namrgođeni na sve, ogovarat će, kritikovat će. I čak se može desiti da zbog nezadovoljstva možda prestanu ići u crkvu. U Bibliji, u knjizi o sudijama, čitamo o vremenu pre pojave jevrejskih careva, kad je Bog davao sudije, tačnije razne proroke koji su dobijali direktne poruke od Boga i sposobnost da vode Božji izabrani jevrejski narod. I u jednom periodu sudija nije bilo muško, nego žensko, proročica Devora, i ona je inače u istoriji bila jedini ženski narodni vođa, zapisan u Bibliji, i u njeno vreme je živeo jedan izuzetan čovek, varak, koga je ona pozvala u ime Božije da postane vojskovođa i da spase jevrijski narod od zla koji mu je činio jedan susedni narod. Taj varak je itekako izučio lekciju o poslušnosti i nije imao baš nikakav problem da do tančina bude poslušan jednoj ženi, Devori, jer je dobro znao da ona govori ono što je Božije. I upravo zbog njegove potpune poslušnosti Bogu, Bog je mogao da ga upotrebi u teško, smutno vreme i pomogao mu je da dobije veliku pobedu nad bezbožnim carem i njegovim narodom koji je ugrožavao Izraeljce. Dakle, da ne ulazim u detalje ove priče, važno je naglasiti zaključak da je varak dobro izučio duh poslušanja. Vi možete pročitati ovo u Starom Zavetu, u knjizi o sudijama. Za svakog od nas je dobro imati na umu ovo, i ovo je zaključak od ove biblijske priče. Da bi mogao biti upotrebljen od Boga, prvo moraš naučiti da pratiš i budeš poslušan. Ako to ne naučiš, kako te Bog može upotrebiti? Ako uopšte nisi sposoban da ga slušaš i u potpunosti ispuniš ono što se od tebe traži, kako možeš biti upotrebljen za veće planove, za širu sliku? Dakle, izuzetno je važna stvar naučiti biti poslušan Hristu. A Hristos, da bi nas naučio poslušnosti, postavlja razne ljude iznad nas i svako od njih igra svoju ulogu tokom našeg života, u našem postepenom učenju poslušanja. Dakle, prvo su roditelji, autoriteti iznad nas, pa učitelji, poslodavci, pa državni zakon, pa policija, a u crkvi sveštenici, igumani i igumanije, ako smo u monaštvu, na svima njima vladike, pod brojem jedan naš duhovni otac. I sve to da naučimo poslušnost Bogu Hristu. Mi bismo rado slušali volju Božiju, ali na naš način. Znam to odlično iz svog iskustva. A Bog od nas želi hrabrost, tako da činimo, da idemo, da ispunimo sve. Da činimo sve one zapovesti koje On odredio. Da činimo kako On hoće, bez prethodnog predznanja i uverenja da će to sigurno izaći na dobro. Jer neki put, kada slušamo Božiju zapovest, mi se zapitamo, pa čoveče, ja ću sad uvedem u rizik sve ovo što sam do sada stvarala. E, ako verujem u Boga i preuzmem taj rizik i budem hrabra i idem u napred bez potvrde da će sve biti na kraju kako treba, to je ono što Bog želi. Pa čak i ako se sruši, šta ima veze? U Božijem sam zakonu, to je ono što je najvažnije. Dakle, važno je da imamo jedno na umu. Bogu nismo potrebni ni vi ni ja da bismo završili njegov posao. On može upotrebiti i neočekivane ljude, ako mi nećemo. Mi nekad živimo u lažnom uverenju da ako mi lično nismo uključeni u neku službu, da će sve propasti, jer mi nismo tu. Mnogi ljudi odustaju od svojih crkvenih aktivnosti baš zbog takvih uverenja, pa čak i napuste crkvu, smatrajući da će bez njih sve propasti. Ali Bog upotrebi nepoznatog momka, nepoznatu devojku, ženu,
čoveka, nađe neočekivanog vođu, ljude na koje mi ne bismo ni pomislili, i onda ti ljudi izvrše njegovu volju i njegov plan. A ne postoji veća privilegija nego biti Božji saradnik u ispunjavanju njegove volje, zar ne? Ima li išta uzvišenije nego biti sluga živoga Boga? Veruj Bogu svim srcem, živi za njegovu slavu, ne za svoju jadnu malu slavu, koju i onako prolazi. Sve je ovo tako privremeno i brzo prolazi. I ne daj ikome ili ičemu da te odvrati i sprečava u tome. Ako služimo Boga, On će ići ispred nas, a On uvek pobeđuje. Pobeda je uvek Božija. A naša dužnost je samo da kažemo: ovde sam, Gospode, na raspolaganju sam ti. Upotrebi me za tvoje planove. Načini me upotrebljivom za tvoje planove. Ako nisam sada upotrebljiva, preoblikuj me da budem upotrebljiva. Sve što jesam i sve što imam dajem tebi, Gospode. Dakle, ne zaboravite važnu činjenicu. Da bi mogao biti upotrebljen od Boga, prvo moraš naučiti da budeš poslušan, da nekog pratiš. Zato je važno imati svog duhovnika i biti mu poslušan. Želim svako dobro i svaki napredak u Gospodu Hristu.